Святи мученици, иже добре страдачество ваше, и вјечаше ся, молите ся ко Господу, помиловати ся душам нашим. Исаије ликуј, дјева име Бочевје, и роди сина Емануила, Бога же и человека, восток имя ему, его же величаю се Дьеву блажає. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Срећна вам слава, браћо и сестре. Данас прослављамо Svetoga Oca našeg Simeona Mirotočivoga, tvorca naše otadžbine i zemaljske i nebeske. Najbolje ćemo ga proslaviti, jer ga tako naša Sveta Crkva slavi, ako se ugledamo u najmanjem ono što je on učinio veliko za naš narod i za našu otadžbinu. Kao zemaljski vladar svojim oružjem, viteštvom i junaštvom stvorio je moćnu srpsku državu. Kao veliki podvižnik, monah i duhovnik stvorio nam je veliki duhovni kapital u nebeskoj Srbiji. I jedno i drugo danas ističe Sveta Crkva, jer da nije bilo ovoga prvoga, ne bi se moglo desiti ni ovo drugo, jer da nije bilo vere junaštva koje su bili osobina koja je krasila Svetoga Simeona Mirotočivoga u našem narodu, ne bi bilo ono što biti ne može. Opstali smo i pored svih napada koji traju gotovo 1000 godina od kako postojimo i pobedili sve i preživeli i naše neprijatelje. Slaveći ga danas, čestitam vam krsnu slavu ovog velikog Božijeg ugodnika iz roda našeg srpskog Simeona, Svetog Mirotočivog, i neka nas sve njegove molitve prate od Gospoda da nas štiti i da nas čuva kroz sve vekove. Amin, Bože daj. Naša stranka, odnosno konkretno naš opštinski odbor, pošto je ovo slava stranke, proslavlja znači na uobičajen način srčanjem kolača i prigodnim koktelom i malo hrane, znači u prostorijama same stranke. Ja bih hteo na ovim povodom, znači, da svim članovima Nove Srbije, prijateljima i simpatizerima, a i gostima, znači u smislu drugih stranaka koje su nas ispoštovale i došle na današnji dan, da čestitam ovaj dan i u velikoj nadi da će molitve Svetog Simeona da pomognu kako strankama, tako svakom čoveku pojedinačno i njihovim porodicama. Jer Nova Srbija je jedna od stranaka koja, znači, izuzetno mnogo polaže na očuvanje tradicije, vere, posebno, znači, porodice kao osnovne tačke u društvu. Tako da se nadam da će ovaj dan, znači, u narednoj godini da dobro svima nama. Mi smo ranih godina posle sečenja kolača koji bi bilo uvek u prostorijama stranke imali ručak za članove i goste. Sada, zbog ove situacije, pošto znamo kakva je, odlučili smo da to napravimo skromnije u prostorijama stranke i da ne bi opterećivali naše članove, tako da će sve biti ovde u ovim prostorijama.